Nossa. Ó. Zapravo za neke vrst pejsaž, odnosno ono što se vidi kroz prozor, ali je prozor možda više i snova nego što je zapravo realan. Nisam sigurno izmislila rupu na saksi, ali ovaj deluje, uživam u tome. Ljudi su užasno puno predrasuda prema graficima. Pogotovo ovim koji su na neki način bez kompromisa. Mislim, ja sam mogao sada radim ovdje i o tom se čak razmišljao.
neke stvari vezane za Karavuku, kao se to može raditi u Tehenci. E, da ispoštujem, ne znam, i mjesto i prilika koje sam ovdje, onda sam samo pošetao ovim mjestom, vidio se da je totalno graffiti free. Znači, nije uopšte grafite, baš sam mislio da će biti interesantno rad. Nešto što bi uradio, ne znam, samo New York, hoću uradio bi ovo. Mislim da je to nekako iskrenije prema ovom mjestu. Kanapa i drske, na mjestu gdje nema mosta. To ti je super ideja. Ali ne znam samo šta da puta. Deno. Vidiš ovo ovdje, to je ono nešto što puta i to je neka trboljina koja puta. I to nećeš da pipneš? Ne, to se ne vidi. Poželješ kako se ne vidi. A ne mora puno da se vidi. Možda mat da ofarbam trsku crno mat, bez sjaja. Trebalo bi da budeš Indijanac koji to radi 5 puta dnevno da bi to stiglo da urodiš za nedelju dana, a ti to nisi. Ti si punker, pevač. Ma bre, ne. Vajar, profesor više škole. Nemoj da mi pričaš te nemoguće stvari, ja znam da može, sve može. Dobar trip. Pauza. Naši roditelji su došli iz okoline Vranja. I Babinu Poljanu i Trni Vrh. Moji su iz Trgovište poreklom. Poreklo su moji Vranjanci, ja sam ovdje rođena Vranjanka, ne menjam dijalekt. Ovo je Bačko Vranje, pa to je 90% i više, baš najčistije selo. I terali smo Sabotriću za Nemačku, onda smo uselili mi ovdje. To je njihova su... još ova supova kuća, to je Nemačko još. Pa vlasnik ko zna da li uopšte živ. Sad ima praznih kuća, ljudi su ostali matori, pomrli, tako možda ima stotina kuća praznih. Da. Bilo je nekad 7.000, 8 stanovnika, sad nema ni 3.000. Malo. Stari mreju, deca se ne rađaju. Kad će se promeniti? Nikad. Veš mašina, kreke kupujem. Malo ljudi žive dobro. U selu. Vrlo teško, mi još imamo hleb da jedemo. Nemaju ljudi hleb, nemaju ništa, baš ništa. Radili su ljudi u toj fabriki, uvože se, sve ne radi niko. I žene i muž otpustili, to sve nema, radna mjesta nema. A mi penzioneri uživamo, skitamo tamo, vamo i tako. Imam tu drugaricu. Samo nešto radi, ne mogu da idem kod nju. Ja sam prababa. A bajč? Da. A da, Nemačka, tu u Bugarsku sam kupila. Pivce, pijem i pivce, kad mi dođe. Pa ja sam to kupio prije jedno 7-8 godine. Ma ne isplatio se ništa. Nikima za mene, ni za državu, ni porez, ni radnik da radi, niko ne radi. Sve bre to prazno. Traktori stari stoje, prikolice, sve stoje stoji. Da prođeš to oko peć da vidiš šta stoji dole. Tu je napravljena kuća u Karavuku, godini godine. Nije to sad, samo ovdje u Karavuku, to ti je svuda. Nema niko više pare. Samo za preživavanje, da preživi.
Mislim, ja živim u Nemačku grad i sve je onako hektično i ovdje je mnogo, mnogo bolje, opustiš se skroz. Da. Odmah sam ih prepoznao. Romulo i Remo. Da. Potpuno su dobri čovječe. Odličan je, potpuno je dobar. To je mama. Mm-hmm. Trebalo bi da je dobra. Ako ne izaziva ta majčinska osjećanja, ne znam. Dobro, malo je opasna mama, da, ali je dobra. Idem da napravim tatu koji piše. Aha. S nogom gore. Pitanje je informativni centar. A, jedem. Da. Sve jedno neće. Pa, sve, sve. Pa, da, tako je u prostoru. Koliko se tako gleda? Misliš, Vuko? Veće, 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 bliže. U grbu staviš Vuko. Pazi, kad stoji, bro! Ola, Vuki će moram sve stoji. Sad ne se bilo. Evo ima, znaš, ima nije žvaka za siljaka. I onda ova, kad će večera? Joj daj malo, sam ne očeš. Taj se motiv zove motiv na gljive i zapravo se vezao na plahte za prvu bračnu noć. U nadi da će biti dobar prinos, jel, da će biti plodna zemlja i tako. Izaziva osmeh. To je cijela poenta. Pa mislim da si uspjela. Kara sirena. Tak je. Došli smo do jednog apsolutno beznačajnog drveta za istoriju Vuko, koje ćemo pretvoriti u njegov mitski i ponički objekat koristeći čist branding umjetnosti. Ok, voda će sad da radi. Na blendi 32,5. Dođite u Karavukovo da ga volite. Viš kako je lep putis. Imam vinograd, pa voćnjak mali. Evo da mi date u centar Beograda stani da kažete dragoljube, ali moraš u njemu da živiš, ja verovatno ne bi nikada mislim. Ne. E, sad ćemo duljicu moju da probamo. Sura da popiješ pravu, lepu dunju. Sve ovo su mi deca, vidiš, ovo mi je ćera. Ovo mi je sin, ovo su mi prijatelji, ovo sam u Beogradu kod strica. I tako. Ovo mi je frizerka iz Švedske. Sam preki, pa na pakla, za lupa, sam
da ti kažem, meni je onako... Ja nastavim da mi se život svidi, da, da ne budem ni rob nekim navikama, ni obavezama, da radim kada volim, da radim koliko mogu i da uživam koliko mogu, da živim holistički. Ti mi se sviđaš, na šta da radim, kad ja ne oplođem zemlju, i ne mogu ništa ne čupam, ne sadim, ne čupam. Ne idem spavati, zvoliš sviraj i šuti. Vidiš, svi vole umjetnost. I ove bubice. Ali to Pužu radio? Jeste, Pužu radio. Do jaje, i liči malo na Pužu. Ovo je bolje nego što se ja radio.
smo potomci Bore Stankovića. Mi smo uvijek nedorečeni. I uvijek je zajeb negde iza brega tamo. I ako budem za autonom u Vojvodinu, onda ću biti zbog Beograda i beogradskog pašaluka. Neka bude stradija i neka ide sve u oči, što bi rekle Lale. Na tavče pasu. Ovo je pita zeljanica, zeljanik sa koprivama. Ovo mi je broja. Ovo se kaže ljutenica, triljenica. To se zove prepeć. Sad ovo nije sve, ima još mnogo više, a to Ova koja je najlinda da se obučemo da nosimo se. Mislim da je dobro da malo iskoračiš u nešto novo. To je zanimljiv proces, onako uzeti palete, pa ih obložiti, pa ih sagledati, pa napraviti neke skice, pa se vratiti na sliku. To je neki proces koji ja nisam znala da će to da bude slika. Prosto sam neka ko jeste ovo hrabrost. Mislim, treba vrijeme da razmisliš posle šta, možda su ovo dobre tek početne neke fleke da se nastavi nešto dalje. Mislim da je ovo, ne znam da li je hrabrost ili ludost. Sartre je rekao da je on neupotrebljiv. Onda ja, to mi je kao neki moto je. Da sve što radimo suštinski bude neupotrebljivo. U bilo kom smislu, da niko ne može nešto da nauči iz toga i da ni na koga to ne može da utiče u pozitivnom ili negativnom smislu. A opet probaš da komuniciraš. Zato i radim različite stvari u okviru koji koristim različite delove tela. Pa sad i slikam je. Ikonu. Moram da im deo sve što. Street art je bitan proces. Živ si dok radiš, dok si u tom procesu stvaranja i šetanja po ulici, i trčanja, jurenja, preskakanja i pentranja. Ta sloboda, akcenat je vjerovatno na toj slobodi.
Opet s druge strane, naravno ti imaš publiku koja to gleda, htela, ne htela. Znaš, ako to nekome nešto znači, ako to na neki način na nekoga utiče, da onda to još više ima smisla. Ja. I to bi bilo gotovo za Boga. Prosto ne mogu vjerovati. Neko će reći, ja, zgodna dosjetka, vidi prozor, pa će neko reći da se to mreža protiv jako velikih komaraca, jer je jako gruba. A zapravo ideja je neki pejsaž koji mi je ovdje potpuno ravan, jer je ovo ravnica, ali međuljudski odnosi nisu potpuno ravni. jer nisu. U pitanju je jedna vrlo nedigitalna fotografija. Za mene je dosta čudan otklon. Ja vrlo retko koristim očigledne lejere, photoshope, dodavanje stvari. Međutim, na način da se ispriča neka priča koja između, recimo, negde o promjeni karaktera, psihe, ljudi i mesta i pokušaju rekonstrukcije sećanja, zapravo negde su mi odgovarali kao tehnika. Ovaj rad, znači, se zove seme, upustivo za uporabu. Na njima su simboli plodnosti iz Slavonije. I ovaj rad je vezan za sjeme, zato što su ove mreže, u stvari mreže za selektiranje kvalitetnog sjemena. Ovo se zove približavanje, znači mi dodirujemo druge, a s druge strane iskazujemo sebe. I to je taj proces približavanja, doticanja, primjećivanja gdje smo. Došli smo u goste kod Njemaca, ali nije bilo kuće. Ove spele linije, kombinacije boja, odnos među slovima, cijela forma je proizvod Karavukova. Mislim, neka brža varijanta, recimo, za ovom je bio potreban manje od dana, ali rad na ploči je sigurno jedan od boljih radova koje sam radio. Sigurno top 3. Jer ta promjena sredine i osjećanje te energije mjesta, novih ljudi, sve to doprinosi kvaliteti rada. Mislim, meni se dopada, znaš, da i prošle godine smo to radili, recimo Marija Kauzlerić je nacrtala na kompjuteru tog Karavuka, i onda sam ga u stvari napravio u metalu i onda se sad oni množe. Ja puštam! Pusti! Pusti! Tamo ko si? Slađane. Op. To neće da izdrži, nema šanse. Pa šta mi pustamo, račun zmaja? Wow! Joco, beži! Zmote. To. Pusti kanap malo. Ko će zvoditi stranu? Požuri. Zamotaj tole. Kako ćemo da ga smirimo sad, nemam pojma. Umotaj. Ko njih se otkinulo, nekome. Dan i vreme su bili pogrešni za onaj rad koji je bio namerovan, ali rad koji je došao i koji je dat u priličan kao poklon, jedan fenomenon iz zmaj koji pokušava da se digne sa vode crne. Ništa drugo mu ne treba, radi odlično i zelo. Fuck. Nisam pravo ti kažem od ovoga nešto pa da razumijem. Nema pojma. Odlično, stvarno odlično. Pravo mjesto, pravo trenutku. Pa to je tako, da. Sudbine. Sudbine. Sudbine.
to bi mi tako leglo za moju dernu sobu. Sviđa ti se? Jako. Mislim, ova mi je nekako najlepša. Čekaj da vidim, ono dobro, ona je već... Ne, ova mi je najlepša. Da, to bi mi bilo wow, ja bi to i u kafani stavila. Oduševljena sam stvarno vašim radom, znači ja sam stvarno oduševljena. Sam bila, ja sam samo rekla ovima što mi je palo na pamet. Sam, i ako gledam ovo i onda nekako zamrsilo se i krenulo da se razmršuje i krenulo da mi se stvarno kao savršenstvo. Ja sam tek naknadno dodala ove zlatne stvari, nisam ih videla na početku. Stvarno. Zahvalio bih se svim ljudima, svim radnicima fabrike Castrex na ogromnoj, ogromnoj pomoći oko postavljanja izložbe i na kraju bih se zahvalio naravno i umetnicima koji su sve ove radove ovde postavili, naslikali, nacrtali, izvajali, izvarili, ofarbali, pokvarili, polomili i tako dalje i tako dalje. Dragi gosti, ja bih proglasio izložbu otvorenim. Hvala vam, Karavukovo 002 je otvoreno. Vidimo se u drugačijem sastavu sledeće godine na Karavukovo 03. Hvala vam. Thank you.